ćete da vide kako je. Neka dojde tuka, da može da govore tije grčki. U kontinentale ja se ne može da govore vo selo to moj voš ima i da ću da go vide selo to. Koji šo napravi ja, si ja si kod djede. Kudu tamo, kod je majka, kud je tatko ti. Zašto bilo selo to šima? Da site Makedonci vo cel svet. Makedonija.